Uslovi isti kao i prvog dana kada su ušli u ovu prostoriju. Dok ne budu ispunjeni, neće napustiti niti će raditi. Ovaj vid protesta 20 zaposlenih u autosaobraćaju vide kao svoju jedinu opciju. A mi ćemo ostati do daljnjega, dok ne budu naši zahtevi ispunjeni da bude isplaćena aprilska zarada. Nama se duguje 8, odnosno 9 plata. Vi tražite jednu platu ili svih 8? Tražimo jednu platu. Ne celu. Ne celu. Znači, tražimo do 10, odnosno 15.000 po radniku, da plati. Od 4 sindikata koliko ih je aktivno u autosaobraćaju, 3 ne podržavaju ovaj štrajk. Predstavnici slobodnog sindikata koji protestuju na ovaj način kažu da su izloženi pretnjama od strane pojedinih radnika. Nije mi poznato, čak šta i znam, da niko ne preti s nekim otkazima. Drugo, ispred samostalnog sindikata, sindikata nezavisnosti i SIZAS-a, koja su 3 reprezentativna sindikata, mi smo za to da se radnicima, nama se duguju te plate i nama je to potrebno svima, kao ne može da se živi bez novca, ali je došlo do te teške situacije u ovoj firmi s nekim brojem vozila koje je nedovoljno da funkcionišu ovde. Čak šta, postoji mogućnost da s ovakvim ponašanjem pojedinih kolega iz ove firme dođe do nekih neželjenih efekata za ovo preduzeće. Član gradskog veća zadužen za komunalnu privredu Zoran Jovanović, nakon što utorak nisu izašli autobusi na pojedinim linijama u prigradu, najavio je da će, ukoliko do normalizacije u redu vožnje ne dođe, grad morati da odluči o raskidu ugovora sa autosaobraćajem. Za sada do toga nije došlo, a saobraćaj u prigradskim naseljima danas je normalizovan.